Korak napred, alo! Ne daj niđu, ne idi nazad! Imaš ga! Ne idi nazad! Niđu, ne idi nazad! Ajde, nastavi! Nastavi! Bravo! Imaš! Samo sam setio pao. Kraja! Tako! Ajde, Niko! Ne daj! Još! Kraja idi! Tako, Marko, još! Guraj! Guraj! Pa svako mi je bolje prvi način. Ali kada oni sam bizonja gotovo. Kada... Tata! Start! Ajmo, Niđo! Pa ne idi nađo! Svonjača! Ajde! Start! Ne idi nazad! Start! Sorry. Tražiš sebi, ja tražim sebi.
Ej, moja se strana, ali našao. Majster radi to. Stavio koču,